Vulin je istakao da je poseta gerontološkom centru u Subotici u okviru redovnih aktivnosti, te da ona nema veze sa izveštajem pokrajinskog ombudsmana u kome je navedeno da se u gerontološkim centrima u Vojvodini krše ljudska prava korisnika. Ministar Vulin je bio veoma uznemiren zbog tog izveštaja i naveo je da svi korisnici moraju da budu profesionalno i dostojanstveno tretirani. Po pitanju ilegalnih gerontoloških centara, Vulin je najavio intenzivniji inspekcijski rad, kao i da će se ta praksa zaustaviti. Gerontološki centar Subotici jeste sigurno jedan od onako, naših najuglednijih i najoglednijih ustanova. Vidi se da ovde se vodi računa o svakom našem korisniku. Ovo su zadovoljni ljudi, ovo su ljudi o kojima brinu stručni i ozbiljni i odgovorni ljudi. Možda je zato još teže poverovati da je sve onako kao što kaže pokrajinski ombudsman, ali pokrajinski ombudsman je prvo i pre svega nezavisan organ i ja to apsolutno poštujem i sa dužnom pažnjom sam saslušao njegov izveštaj. Ministarstvo će odmah preduzeti sve aktivnosti da izvrši samostalni inspekcijski nadzor u svim svojim institucijama i u vrlo kratkom roku će izaći pred javnost sa onim do čega je došlo. Nama kada dođu stranci i pogledaju naš budžet, oni kažu da smo mi veoma socijalno velikodušna država. Jer naš budžet, budžet ovog ministarstva je ogroman u odnosu na ono što država Srbija zarađuje kao takva. Ali kada dođete do realizacije tog budžeta, niste baš najsigurniji da li smo precizno podelili i da li smo zaista dali baš onome kome je potrebno, da li smo uspeli da zadovoljimo potrebe baš onih čije potrebe smo u ostalom odgovorni da sprovodimo. Ja se nadam da će ministarstvo biti u budućnosti preciznije, da će kroz nove zakonske predloge koje ćemo uraditi do kraja ove godine i prvog kvartala iduće godine, da ćemo socijalnu zaštitu drugačije postaviti, odnosno preciznije postaviti. E onda će budžet biti mnogo efikasniji. Nemoj da se nadamo da će biti mnogo više. Neće. Nema odakle. Moramo da budemo realni. Ali to što imamo, to možemo mnogo pametnije i mnogo tačnije da delimo između sebe. To je moguće. Poseta ministra Vulina je podstrek za zaposlene u ustanovi koja je ocenjena kao najbolja tog tipa u Srbiji, koja nema dugove i realizovala je veliki broj međunarodnih projekata, istakao je Nenad Ivanišević, koji preuzima dužnost državnog sekretara u Ministarstvu rada, gde će se baviti međunarodnim odnosima i saradnjom sa međunarodnim organizacijama. Teškim vremenima nije sve u novcu, jeste novac bitan, ali jeste veoma bitno i kada neko dođe i pruži vam podršku, obiđe vas čak i nedeljom i time svojim primjerom pokaže koliko je to značilo. Zahvaljujem i gospodinu ministru, predstavnicima grada i okruga i ja sam siguran da će gerontološki centar se truditi da opravda svo poverenje koje su svi organi i svi nivoji vlasti uložili u njega.